Dragi prijatelji, veliki pozdrav i dobrodošli u jedan specijalan video. Ali kad ja kažem specijalan, znači da je specijalan, zato što imam dva divna gosta u ovom videu. To su dva Amerikanca naša iz Srbije, iz Hrvatske, je li tako? Iz Srbije, Dragane? Ja sam iz Srbije, iz Beograda. Iz Srbije. Dragan Rakonjac iz Amerike i Natašu NLMN iz Amerike takođe. I sada, ja sam mnogo srećna da su oni sa mnom u ovoj emisiji, pa ću da zamolim, pošto je Dragan prvi put kod mene, da se on predstavi, da kaže šta on radi i eto nešto o sebi, čisto ono što bi trebalo da znaju moji gledalci o tebi, Dragane. Pa evo, Luna, ja pozdravim sve tvoje gledalce, svih 108.000 koji su jako brzo se šire i bit će uskoro i 200.000, svaka ti čast, zaista tvoj kanal je jako lep i dobar i poučan. Ono što u Americi ljudima fali je neko sa kime će da popričaju i da čuju neki zaista prijateljski savet, na neki način, i sviđaju mi se ti tvoji live videoklipovi. Yes. Ja radim nešto slično, pazi, ja radim više televizijske emisije pod nazivom Američki san koje idu na dosta televizije u Srbiji, tako da sam malo možda zanemario YouTube kanal koji zaista imam od 2008. godine. Pazi, ja sam 12 godina i više na YouTube-u, ali nije mi to toliko jer, znaš kako, u Americi moraš da radiš nešto ozbiljno da bi zaradio pare i da bi živeo. Da. Od YouTube-a, ko razmišlja da živi, to su ljudi moraju da budu izuzetno talentovani. Ja znam jednog klinca koji je prošle godine za 17. rođendan imao 100.000 subscribera za 18,4 miliona. Wow! To je ali je dečko rođen u Americi, priča engleski perfektno, bez akcenta, i njegovo gledalište je cela Amerika i ceo svet. Tako da je on zaista uspeo i tako dalje. Ali mi, eto, moramo da se držimo, da podržavamo jedni druge. Ja zaista pratim i tebe i Natašu. Nataša je divna žena i prošle nedelje smo napravili emisiju koja je zaista lepo gledana. Bila fantastična emisija. Znači, Dragan Rakonjac YouTube kanal, je li tako? Baš tako. Samo Dragan Rakonjac, upišite i to je to. Da, prijavite se na Draganov kanal. Znači, živi u Americi koliko godina, Dragan? 22 godine radim u Americi, a živeo sam u Srbiji. Da, mislila sam koliko u Americi. Dobro, naša draga Nataša. Dobro večer, dobro večer i dobar dan, zavisi na kojoj smo, na kom smo delu zemaljske kugle. Da, tačno. Hvala puno, velika mi je čast biti tvoj gost uvek, posebno u kombinaciji sa Draganom Rakonjcem. Stvarno, baš prelepo društvo i hvala vam na ovoj... Jao, Nataša, ti tako lepo izgledaš, prelepo izgledaš. A moji, kada su te slušali, oni su želi, kaže, daj da vidimo Natašu. Evo, sada te vide, kako si lepa i super si se dotrla. Dragan također fantastično izgleda. Super. A Dragane, imate mnogo lep kanal, stvarno ja se gledam sve, pratim već dugo i sada snimate redovno, to jedno vreme niste malo, ali sada redovno, tako da ljudi mogu da se prijeve na Nataši. Nataša također snima redovno, je li tako, Nataša? Pa ne baš toliko dovoljno koliko bih ja želela, ali nadam se da će sad biti učestalije. Da. Dobro, drago mi je da ste danas moji gosti na mom YouTube kanalu, a želim da vas pitam kako je u Americi danas. Sutra su izbori u Americi. Glavna tema ovde u Velikoj Britaniji je da li će izbiti građanski rat posle izbora u Americi. To je ovde glavna tema na BBC-u, na Sky News-u i tako. Iz prve ruke, Nataša, Dragan, imate isto pitanje, pa ko prvi može da odgovori? Evo, Nataša prvo, ajde. Pa dobro, ajde, mada Dragane, vi možda imate malo više informacija i sa većim brojem ljudi ste u komunikaciji, ali evo svog ugla, neću dugo da dužim. Ja mislim da, to svi znamo da su ovo baš izbori koji su mnogo značajni za celu planetu na globalnom nivou. Da. I ono što svi znamo da je Amerika podeljena još od 2016. kad se desilo dolazak Trumpa, iako moram da kažem da ja ne mislim da je Trump uzrok toj podeli tako i tolikoj mržnji, ali mislim da svi osjećaju i ljudi neki koji ovako, mi nisu baš bliski prijatelji, ali sa kojima sam povremeno u kontaktu,
osjećaju svoju vrstnu tenziju i napetost i naravno svi se pribojavaju tih mogućih nemira, jer ako vidim, ako se setimo samo što je bilo nakon izbora Trumpa prošli put, znači kad su bili prošli izbori, isto su bile demonstracije, naravno nisu bili toliki nemiri, ali vidimo što se dešavalo od maja meseca i vidimo da ja, po meni sad možda sad ja krećem u politiku, ali nekako ne čini mi se da su se neke političke opcije trudile da... Nataša, nemoj, molim te, ti krećeš u politiku, pa mi o politici pričamo ovde. To je glavna tema. E pa, znate šta je problem? Problem je što je politika postala tema zato što ušla je u naše živote, znači, ali bukvalno u sve segmente života se mešaju. Pa naravno, zato što oni to nama rade sve. Jeste. I naš život je zapravo na neki način, ne mogu sad da kažem ugrožen, ali recimo vidimo i sa virus, da se virus isto politički koristi i cela ova situacija da smo mi na rubu, smo svi, ja mislim, nekog psihičkog, ne mogu kažem ludila, ali nekako nije normalna situacija. I vidimo, evo juče sam videla po gradovima velikim u Americi, to se stavlja oni medijapan ploče, oni, sve se oblažu radnje, znači nacionalna garda je uključena. Zaista, ja ne znam da li oni znaju nešto više što mi ne znamo. Kupuju se puške, pištolji, mitraljezi. Da vam kažem, to je rasprodato još, koliko ja znam, meci, na primer, za određene pištolje, puške, to je bilo već na početku pandemije rasprodato. A sad nova informacija, da kažem, nevezano za to, ali taj famozni toaletni papir, od petka ga u nekim prodavnicama opet nema, u deficitu je. Da li je to zbog mogućeg zatvaranja ili čega se ljudi boje, kakvog se oni boje, ne znam što da kažem, da prosto eto, meni je, svima je verovatno kad nema toalet papira, jo, nešto će da se desi, jer to je bio uvod u zatvaranje ranije, tako eto, sad sam malo produžila, ja bih sada prepustila Draganu da kaže... A taj toaletni papir je famozni samo u Americi, pazi, Amerikanci uopšte nisu proživeli ono što smo mi proživeli u Jugoslaviji od 90-ih do 2000-te. Kada su prodavnice bile zaista potpuno prazne, kada ničega nije bilo. Kada su ljudi, kad nisu primali platu, jer inflacija je bila toliko velika da to Amerikanci kad bi doživeli, ovde bi stvarno buknuo rat kakav ne bi mogao da se zaustavi. Da. Međutim, ne, to je bilo katastrofa, ali mi smo to sve preživeli. I mi smo svi došli kao u Ameriku, nešto ne bili živeli, ajde da kažemo sigurno, bezbedno, da kažemo evo sada radiš, plaćaš svoje račune i nemaš problema. Izgleda da je neki đavo došao i ovde, da neko želi da malo poremeti ovde stanje. Znate kako, Dragane, slušam ispod mojih komentara, ljudi kažu baš super da se to desilo u Engleskoj, da ima koronavirus, najviše, zaslužili su to. Za Ameriku, super, treba da svi poginu tamo, zaslužili su to. Non stop mi ljudi pišu to, razumem? Znam, ali ljudi, pazi, ljudi sada krive kao Amerika je kriva za sve nevolje na svetu. Nije kriva Amerika, ne vodi Amerika politiku svetsku, vode velike korporacije. Vode korporacije koje proizvode oružje, koje proizvode lekove, koji proizvode vakcine, koji proizvode sve ono od čega na neki način zavisi život u svetu. I te korporacije su iznad svake nacije. Te korporacije su izabrale Ameriku da je naoružaju, da bude najveća vojna sila, da ratuje za Ameriku. Nije ni jedan predsednik krenuo u neki rat demokratije, širenja demokratije po svetu, da iza toga ne stoje velike korporacije. Ja sam čuo jednu priču da je, recimo, konkretno Gaddafija, da je Shell skinuo Gaddafija. Nije ni NATO, niti bilo ko, nego jednostavno trebao Shell da plati za tu naftu koju su godinama crpili džabe od Gaddafija. Trebali su da naprave novi ugovor, da se plaća to malo u zlatu, a ne samo u papirima. I onda su oni rekli, aha, ti više nisi poslušan, sad ćemo mi tebe da skinem. E sada, ono što je problem kod Trumpa ovde je, on je malo ekscentričan predsednik. Nije predsednik koji je slušao te vladare, te federalne rezerve. Pazi, Amerikom vladaju federalne rezerve. Federalne rezerve štampaju dolare. Da nije bilo federalnih rezervi, sada bi već bio rat ovde. Jer federalne rezerve se oštampale 6 trilijona dolara i podeline narodu da se sačuva socijalni mir. To će sve da bude... Novac koji ništa ne znači.
Papir. Pazi, papir, ali bez tog papira ti ne možeš da kupiš ni WC papir, ni toalet papir. Ne, hoću da kažem, taj novac nema nikakvo pokriće, hoću da kažem. Pa ne, kao, on znate... nema, ali to je činjenica u kakvom svetu mi živimo. Da, ja kad me neko pita kako izgleda svetska ekonomija, izvinite, ja to upoređujem sa onim džamperom za decu. Znate, ono kad deca odu negde u park, pa imaš onu mašinu koja duva, naduvava balon i deca uđu unutra i skaču. Znači, tako radi svetska ekonomija. Non stop se ubacuju pare, neke bezvredne, sve manje vredne, da bi se ekonomija pokrenula. Kad bi to stalo, sve bi stalo. Sve bi stalo i onda bi stvarno bio, a niko ne želi da stane štampanje para. Ajde, ko bi sad od nas troje rekao, ajde da se sad preseče i da kaže nema više para, živimo od sutra na neki drugi način. Svako ima neku ušteđevinu, svako ima nešto zbog čega to ne bi želeo da promeni. Ja bih vas pitala konkretno dva pitanja, ovako, ako možete. Prvo, zašto Amerika ima toliko naoružanje, zašto toliko naoružava, ne samo sada pred izbor, nego ima toliko, to ceo svet, to niko ne može da shvati. Tu naravno u Srbiji je zabranjeno, u Velikoj Britaniji je zabranjeno, ja sam sa Natašom to pričala, to je svuda zabranjeno, to znate. U Americi svako može otišla, danas ja sam šerila na Facebooku, neka devojka, majka dvoje dece, 18 godina, otišla, kupi neku pušku, jedva je podigla, pa kaže treba da se brani. Mislim, to je, ja se zgranula, mislim to. Dobro, to je tako, jedno. To je jedno, a drugo, šta mislite ko će da pobedi, mislim da vas ne bi prekidala? Pa pazi, ja ti kažem, što se tiče naoružanja, to je u američkom ustavu, znači da svako ima pravo da se brani. Znači, to niko ne može da obustavi sada. Postoji jedna priča, priča zavere, da li je to iz zavere ili nije, da je sve ovo sa Trumpom i sa Bidenom namešteno, ne bi li se izazvao neka vrsta građanskog rata, da bi se onda promenio taj ustav da se kompletan narod Amerike razoruža. Jer sve dok je čovjek naoružan, on na neki način štiti svoju instituciju, štiti svoju kuću, štiti sebe. Onog časa kad mu oduzmeš naoružanje, on ne može da se brani. Da. Meni su preporučivali isto, što ne kupiš pištolj i tako dalje. Pa šta da radim ja s tim pištoljem? Kada ja znam da treba taj pištolj da uzmem, da dignem, da uperim u nekoga da bi se odbranio? Ja ne znam da li je taj došao da me pljačka i da me ubije, ili je i sam izgubljen, razumeš? Znači, onaj ko se nije bavio time, ne treba da kupuje naoružanje. Šta će ti naoružanje? Ja da mi neko dođe na vrata da kaže, hoćete pljačka, ja kažem, izvoli, brate, uzmi šta god hoćeš. Da. Čuvaj glavu, bre, kako naoružanje, kako pucanje. Međutim, to je industrija, pazi, jedna puška ta košta $1000. U Americi svaki građanin ima pravo da posjeduje do 6 naoružanja. Znači, ja sad mogu da odem da kupim pištolj, pušku, ne znam šta, i da potrošim grdne pare. I onda kao treba da idem na to gađanje, da vežbam, pa da svaki taj metak platim dolar. To je biznis. Sve je biznis na ovom svetu. A po pitanju ko će da pobedi, ja više ne smem da kažem ništa. Ja sam bio za jednu stranu, pa sam ušao u ozbiljan sukob sa porodicom. I onda sam rešio, pazite, ja sam se zalagao za Trumpa i tako dalje, sad neću uopšte da glasam. Uopšte neću da glasam. Jopuč, Dragane, strašno. Ne, ali to je činjenica. Pazi, nije to samo, pazi, moje deca su za Bajdena iz određenih razloga. Jer, znate kako, mi sad Srbi sve gledamo, Trump je naš prijatelj, Trump će nama da pomogne, Trump će ovo, Trump će ono. To su neka mišljenja. Američka spoljna politika, to ne vodi Trump, to ne vodi i Biden. To je jedna veća institucija od svega toga. Znači, to se ne menja. Trump jeste malo poremetio što nije u zadnjih 4 godine vodio ni jedan rat, jer su ga sve vreme napadali. Bio je unutrašnji rat. Bio je rat da se skine Trump. Bio je rat da se skine Trump. Da će Trump sada da pobedi, to je zaista veliko pitanje. Veliko je pitanje. Ja lično sam volio bi da on pobedi, ali kažem ti, ja neću glasati da ne bi bio u sukobu sa svojom porodicom. Juče sam bio u crkvi i pričao sam malo sa nekim ljudima. Ljudi su jako podeljeni. Nisu svi za Trumpa. Svako ima svoj razlog. Svako ima svoj razlog. Trump se malo diskreditovao sa nekim svojim jako ružnim izjavama. Da. I onda je to ono što je njegova velika mana. Da.
Dobro, hvala najlepše. Da čujemo šta Nataša na isto pitanje ima da kaže vezano za naoružanje i vezano za ko će da pobedi. Slažem se uglavnom sa gospodinom Draganom, ali mi smo, na primjer, nabavili pištolj pre 2 godine. Dobro, moj suprug je inače trenirao streljaštvo, tako da nije onda, on nikada nije držao pištolj u rukama, ali u principu ja sam jako protiv toga bila. Sad, iskreno da vam kažem, ne mogu da se osjećam sigurno ni, ja lično ne volim uopšte da znam gde je pištolj, ali u državi kao što je Amerika, gde su svi naoružani, gde, na primjer, ako vidimo šta se dešavalo u ovim gradovima, pa to nasilje da policiju žele da unište, da ne postoji policija, znači nemaš policiju da pozoveš i dođe recimo grupa ljudi koja će da krene, oni kažu to residential, znači na obične kuće stambene, mislim da negde ti možda sigurnost daje da znaš da imaš, ako ti neko upadne u kuću, mislim, makar da imaš, ne znam, možda to nije kako treba razmišljanje, ali nekako ne osjećam se zaista sigurno kada svi imaju, kao što Dragan kaže, po ono, 5-6, ko zna koliko pušaka i mitraljeza, da ja zaista, ako bi se desilo nešto, da mislim, ne znam, prosto sam malo promenila mišljenje. Bila sam, mislim, u idealnom nekom svetu, ja bih voljela, i to bi bilo idealno kad ne bi postojalo oružje, da niko nije naoružan. Ali pošto znamo, kao što je i Dragan isto pomenuo, kolika je to zapravo mašinerija, industrija naoružanja i kakvi su to lobiji, onda jasno da je to prosto nemoguće. Ali tebi ništa i ne znači pištolj ako ti ne znaš gde i ne znaš... Ja ne znam, ja sam planirala da idem, da ja ne znam i da ga držim u ruku, mislim, prosto me strah da ga vidim. Ne želim uopšte da znam, jer što kaže Dragan, šta da radim s njim? Mislim, kada ga potrebiš, ne dao Bog. Ali čisto ono možda da kad neko, ako se desi da ti neko upadne u kuću, pa da se ti uhvatiš za pištolj, kao ima šanse možda da preživiš. Ali to je sad, mislim, šta bi bilo... Dobra, ima šanse da preživiš, Nataša, to si u pravu. Sad ću ti pričati jedan primer jednog prijatelja, šta se njemu desilo. Čovjek je bio na nekom partiju, došao u kući i zateko lopova u kući. I on je brzo otrčao do svog pištolja i počeo da ga juri. Ovaj je izašao napolje i on ga je napolje sa pištoljem uhapsio. Znači, zapretio mu, kucaće ovo, ono, stani. Došla je policija, odveli su tog lopova i njega isto u zatvor. On kasnije zbog toga nije mogao godinama da dobije državljanstvo. Jer je on prekoračio svoju odbranu. On je mogao, da je on bio u kući, da je ovaj napao na njega i da ga ubio, nikom ništa ne bi bilo. Ali on izašao van kuće sa tim pištoljem. To su situacije gde može čovjek da se nađe, gde može da nasradaš, ni kriv, ni dužan. Jeste. Čak sam čula to što kažete, ako vas i neko krene na vas, ali se on odustane i leđima je okrenuto i vi pucate, on vas je recimo napao, ne znam, i vi pucate njemu u leđa, isto tako možete da imate problem, verovatno. Sad zavisi to možda od države do države, ali nezgodno je stvarno. Pa pazi, nezgodno je, a vidiš i sama koliko se u zadnje vreme ima tih ubistava, koliko ima svega, tako da... Problem je što će zbog tog lobija svi ljudi koji ne treba da imaju naći načina da dobiju oružje i ti, da kažem, bad guys, znači loši ili kriminalci. Znači, bilo kakav zakon njih neće sprečiti, bit će naoruženi do zuba. E sad, ovo ako se dogodi razoružavanje naroda, to će biti, pretpostavljam, najvećim delom obični, da kažem, ljudi koji prosto imaju to u mentalnom nekom ili nekom nasleđu američkom, znači njihova pravo je da se brane, jer sutra ako se desi neki nenormalni predsjednik koji će da napravi torturu nad narodom i onda narod ima da se brani, ima mogućnost da ne bude rob jednom takvom sistemu nenormalnom. Znaš što meni i ja? Samo sam ovo htjela da kažem, da prosto za mene lično, znaš što je neprihvatljivo to, naravno za mene, ali da živim u Americi, verovatno bi prihvatila, kao što sam prihvatila mnogo toga ovde, kako u Engleskoj, samo kaže, to znači ubiti čoveka, razumeš? Kad imaš oružje, ti si spreman da ubiješ čoveka. To nema druge. Mislim, mora da budeš spreman, jer ako ti služi za odbranu, a neko te napadne, znači ti si spreman da ubiješ. Mislim, to je za mene neshvatljivo, ali opet šta bi ja morala da shvatim kako je. To si u pravu, izvini, Nataša, ja sam bio jednom prilikom u prodavnici oružja. Došli su neki momci iz Srbije, hteli su da kupe neko naoružanje i onda sam ja krenuo sa njima.
Verujem, ja sam se toliko neprijatno osjećao to ranije da je to prosto bilo neverovatno. Jer ja sam to sve isto gledao kao oružja, kao oruđa za ubijanje ljudi. To je strašno. Tamo je bilo od svih vrsta pištolja, pušaka, snajpera, velikih mitraljeza, šta god hoćeš. Sve si mogao da kupiš. Da. Znači, da, princip je ovdje, odeš, prijaviš se, kupiš i oni ti poslaju za 15 dana ti kažu da dođeš, da uzmeš. A to je napravljeno zato što masa ljudi kad se iznervira, kad ga neko napadne, pa je još u nekoj toj ljutini, da ne bi iz te ljutine napravio neku glupost, pa mu daju kao 15 dana da se malo ohladi, a u to vremenu oni provere kao njegov identitet i šta ja znam. Ali glavna stvar je to što sam čuo je, znači, ako je neko bio ljut, da se malo ohladi. Dobro, da čujemo Natašu, ko će da pobedi po njenom, da nam to nam nije odgovorila. Pa mislim, to je vrlo teško reći. Ja imam osjećaj da, mislim, jedan i drugi imaju ove šanse, s tim što stvarno ja vidim više nekako da ta liberalna strana i Bajdenova administracija ne bi prihvatila Trumpa, jer ga oni nisu nikada ni prihvatili. Znači, oni sve vreme u principu negiraju njega i pokušavaju impeachment da urade, znači da ga svrgnu sa vlasti, sa raznim. Nebrojeno mnogo laži je bilo koje su dokazane na sudu da su laži i nikom ništa, i dalje se to tretira kao neka istina koju nisu oni uspeli da sprovedu. Mislim da ima puno ljudi koji vide šta se dešava i koji vide koliko su nenormalni ta neka struja, ta liberalna, i trenutno su sad oni demokrate i ta Bajdenova administracija koja sve vreme pravi neke te razdore među ljudima i ta propaganda, ta cenzura. Meni je to nenormalno. Nikad nisam se izjašnjavala da sam ja republikanac ili demokrat, ali sam mislila do pre par godina da mi je možda bliskija ta neka demokratska varijanta, ali u stvari ja sad ne mislim. Ja samo mislim da su ovi koji su trenutno na strani protiv Trumpa mnogo zli ljudi koji su sve svih ovih godina bili i koji ne znam šta, mislim, koji su deo, pretpostavljam, tako ja verujem, duboke države koji se drže, i znamo šta se dešavalo svih ovih godina sa Bliskim istokom i koliko je tu ratova bilo, tako da verujem da postoji ta neka, oni kažu silent majority, ne znam da li to je istina. To su ljudi koji, na primjer, ja donedavno ne bi mi palo na pamet da pričam nešto za Trumpa. Ne zato što se ja sad kao stidim, ali prosto malo je kao neumesno, jer prosto važi to neko njihovo nametnuto mišljenje. Ako ja podržavam Trumpa i u stvarima koje su možda korektne, to nije korektno, jer ja ne mogu da podržavam nekog Hitlera, nekog rasistu, a u principu ja ne znam, mislim, postoje stvari, mi znamo da on je nikada nije, nema šlifa, da stvarno razgovara nekad, da se čovjek postidi, ali prosto, mislim, šta je Biden izgovorio za Srbe, mislim, da ih treba uništiti. Što je, ja kad vidim Bajdena, ja odmah pomislim na Clintonove, o istog momenta. Yes. I onaj kvrgavi Obama, koga hvale kao najbolji predsjednik, ja ne mogu da ga smislim, jer to je čovjek koji ništa nije uradio za ovaj svijet. Ništa nije uradio, a ostao je kao u sećanju, kao najbolji kao predsjednik, razumeš? Pitanje šta će biti, to ćemo... Reći ti samo zašto ga ljudi smatraju da je Obama bio najbolji predsjednik. On je uveo dosta te neke demokratije. I u vreme Obame postojao je jedan status američkog državljanina, a to je non-documented imigrant. Da. U to vreme se dešavalo da se desi saobraćajna nesreća, da vas udari Meksikanac sa autom koji nije ni registrovan, niti on ima vozačku dozvolu, niti ima išta. Policija u tom momentu nije mogla ništa da radi. Jer je bio taj zakon, on je nedokumentovan imigrant, znači nije još sredio papire, jadnik nema pare, nema ovo, nema ono, i tvoje je bilo, ako nemaš tvoje osiguranje, ono kasko, ti si ga ugasio. Znači, nije moglo. E, sada se to malo više sređuje. Dragane, da li je nekada, pošto ste vi otišli pre Nataše, pa Nataša pre mene, pa sam ja, Nataša, ja sam ovde od 2006. A ti? 7. Ja sam godinu dana posle tebe. A posle mene. Znači, Dragan pa ja pa 98. Sam ja došao. Da, pa pošto ste rekli 22, onda računam da ste pre nas svih. Da li taj, pošto je i vaš YouTube kanal je takav američki san,
da li smatrate da je postoji, a sada više ne postoji, ali nema šta pričamo danas, a da li je nekada stvarno kada ste došli taj američki san postojao? Mislim, da mogu da se ostvari, na to sam mislila. Pa pazi, sve može da se ostvari. Može da se ostvari američki san i u Srbiji, ne samo ovde u Americi. Samo je bitno da čovek vidi svoje mogućnosti. Najveći problem Amerike su krediti i kreditne kartice. Zbog kojih ljudi misle, e, ja sam dobio karticu, ja sad mogu potrošim ovde 20.000. A ne vidi tamo sitnim slovima da mu piše da mu je kamata 12% mesečno regularna, a kad pređe 10.000 ili 50% zaduženja, da mu kamata ide na 24%. To je strašno. E, to je strašno, ali to je catch. Pazi, ja mogu da kažem da živim američki san. Američki san je znači da imaš isplaćenu kuću, da imaš koliko toliko sređeno neko, da imaš posao, da je, mislim, ono, ništa specijalno. Ali, mislim, masa ljudi živi na kreditu. Ja, mene stvarno zanima kako će biti sledeće godine. Pazi, ljudi su sad živjeli, ljudi su od 15. aprila, ono, 15. marta, kada je proglasio ovaj, to vanredno stanje i kada su rešili da daju pomoć, ljudi su živjeli američki san. Niko ništa nije radio, dobijali su $1000 nedeljno i milina. Šta ćeš bolje? E, ali sad treba da se probudiš. Ko će to da plati? Da, već, da. Već plaćamo. Svaki dan je u prodavnici nešto 50 centi i $1 skuplje. Jeste, i ovdje isto sve poskupljuje svakog dana. E, poskupljuje, pa nema šta. Cene odlaze gore, stvarno. Ja, znate kako, kada ova emisija o životu u Americi, o tome ćemo da pričamo, međutim, ja mnogo često sada mogu da poredim kako u Engleskoj i žao mi je što to nikad nije postojalo, bez obzira Englezi kakvi su, ali život u Velikoj Britaniji, ovdje trebalo da postoji engleski san, da kažem, britanski, jer stvarno 100 puta je bolji život ovdje nego u Americi. Ja mogu da kažem, na osnovu onoga što sam videla, sa mnom živi moja snaja koja je iz Amerike. E pa da, to je velika stvar, da. Mislim, da, tako da znam o čemu pričam, mislim, a naravno družim se sa Natošom koliko već godina smo prijatelji, znamo se, Dragane, vas prati i tako. Ne, čovjek možda ima san, što kaže Dragan, bilo gde, možda ima i u Srbiji san, mislim, američki san ostvaren, jer sam ja upoznala u Srbiji ljude koji divno žive. E sada, ono što meni smeta, Dragane, i ti, Nataša, vezano za Ameriku, meni lično, a to je kako policajci slobodno mogu da ubiju čoveka ako on ne posluša njih. Mislim, samo jedan pokret da napravi, da, kako se kaže, da kad oni mu se približe, hoće da ga uhapse, on ako napravi jedan korak, oni odmah mogu da pucaju i da gubiju. To ovde ne postoji, to ovde ne postoji u Engleskoj, ni šanse nema. A to ovde, pazi, čovjek treba da uđe u neke te krajeve gde ima tih kriminalaca, pa da vidi kako je. Ima jedna stvar, u Americi je non-stop konkurs za policiju. Kogod želi da se priključi policiji, za 6 meseci postaje policajac. Znači, treba samo da podneseš zahtev, da nisi kriminalno gonjen ranije, da si normalan čovek, oni te pošalju 6 meseci na akademiju i ti si policajac. Zamisli, šta misli, zašto misliš da je to tako? Zato što policajci, niko neće da je posle radi, a? Pa i policajci ginu. I policajci ginu. Nije to sada baš da naš ono, kad se ti sam nađeš u nekoj mračnoj eri, pa ovaj, mislim, jeste da ima brutalnosti. I jeste sad ovaj pokret Black Lives Matter krenuo, razumeš, da ljudi hoće da, eto, se bore, da svi imaju pravo, da se navodno ubijaju crnci. Ali ako odeš na internet i ukucaš koliko je policija ubila u toku godine, veći je broj belaca. Mislim da znate što je da si ti to rekla isto. E, već je broj belaca. To su kriminalci, pazi, postoje dobri i loši ljudi. Da. E sada, najgore što se sad stvara taj rasizam koji je sve veći i veći. Ja mogu da kažem da su podjednako isti rasisti i crnci i belci. Slažem se, Dragane, da. Znaš, crnci znaju neki put da te isprovociraju i da onda kažu, a ti si zato što sam ja crnac uradio to i to. Jeste, to im je kao odmah... Sad fora, da. Mnogo je teško, stvarno. Ne znam kako će ovo da izgleda. Ja nisam se nekako... Možda da kažemo još kakva je situacija sa poslom, da li ljudi gube posao, pa ćemo da pređemo na koronavirus, da pričamo o tome malo do kraja emisije. Ali vezano za Ameriku, da li sada ima zapošljavanje ili ljudi gube posao, kako je to trenutno? Pa posla sve manje ima. Pazi, znaš kako, ako je jedan Boeing prestao da proizvodi ove avione,
i ima 1000 kooperanata, šta ti kooperanti rade? Ništa. Sede i čekaju neka bolja vremena. Restoranski biznis, katastrofa. Mi ovde u Kaliforniji još nekako i prolazimo. Ovde su zatvorili ulice i izbacili su stolove na ulice da bi restorani radili i plaćali porez gradu, da bi grad mogao da bilo šta zaradi. To u Kaliforniji može i u Vegasu dok je još uvek toplo, ali šta ćemo mi po Chicagu i po New Yorku gde preko zime užas. I neki drugi. Tako da posla za sada nema puno. Da li će i biti kasnije, vidjet ću. Da. Zato što ja vas čekam da se završi izbori sutra, pa onda će da imate veći koronavirus, pa će da idete u lockdown, pa će da ljudi izgube posao, jer to se sve kod nas desilo. A to, recimo, mene podsjeća sada Amerika na Srbiju, kad su i bili izbori u Srbiji, nije bilo koronavirusa. Ja sam bila tamo. Isto i sad nema koronavirusa. Vidjet ćemo posle izbora. Kad proglase predsjednika, odjedan put će se pokazati broj. Sve to ne je jasno, najmato. Da. E, sada, Dragan, evo sada Natašu malo da čujemo šta ona misli, da li koronavirus postoji ili ne, pa ćemo i vas, Dragane, da čujemo isto to pitanje. Pa dobro, sad ja mislim... Šta misliš, nema veze. Da, moje misli, stvarno, da. Pa ja ne mogu da negiram da ne postoji, ali ja ne mogu da znam u kojoj meri je opasan. I mislim, u početku kad je krenulo još u Kini, ja sam rekla Ivanu, ovo ili je neka glupost ili je mnogo gore nego što mi mislimo. Znači, nekako po svim nekim statistikama i nekim sada, nakon sa ove vremenske distance od početka pandemije, ne mogu da kažem da mislim, ako gledamo te brojeve koji su zvanični, da je sad to nešto što je ne znam koliko puta gore od običnog gripa. Verujem da može da stvara probleme, ko zna kakve, ali ja se ne razumem, nisam lekar, nisam struka, ali mislim da nas... Mislim, ono što je najbitnije je da postoje jako puno dezinformacije, da sami sebi zaskaču u informacije koje daju i sama ta svetska zdravstvena da da jednu informaciju, pa sutradan ima konferenciju i obori ono što je rekla prethodno. Malo je to sumnjivo i to nije prosto normalno. Znači, to su ozbiljne stvari, da se tako igraju, deca šire, deca ne šire virus, deca oboljevaju, deca ne oboljevaju, asimptomatski prenose, a ne, više ne prenose, međutim, ipak prenose, pa i tako beskonačno, dugo. Oni ili ništa ne znaju o tome, ili namerno nas sluđuju. Ja ne znam. Šta vi, Dragane, mislite o tome? Pa nema šta, ja ću ti reći samo jedan vic. Sreli se korona i grip. I pita korona, grip, kako ide posao? Kaže, slabo, nešto nikako, nešto kilavo. Kaže, slab ti je marketing. Pa to? To je to. Pazi, u vreme korone, kad bi izbacili oni uporedno liste, koliko je ljudi umrlo od kancera dojke ili ovoga ili onoga ili nekih drugih bolesti, te cifre bi bila 10 puta veće nego korona. Ali korona je definitivno virus koji postoji, ima ga, ljudi se razboljevaju, neki i umiru, koliko umire stvarno od korone ili od nečeg drugog, ja ne znam. Moja ćerka radi sad kao terapeut i sad obilazi tu i neke malo siromašnije krajeve. Odlazi u jedan sumnjivi deo Los Angeles, to je South Central, koji je katastrofa. Tu i preko dana kad ideš nisi siguran, a posle kad padne mrak, tu ni policija maltene ne ulazi. U stvari, policija non stop prolazi i Compton, taj čuveni Compton, crnački deo, gde je stvarno preko dana je grozno proći u kolima, a peške ne ni da pomisliš. I sad, čula je od tih nekih svojih klijenata kako su nekoliko njihovih family members, znači članova porodice, umrlo od korone. Međutim, svi su oni bili debeli i svi su imali šećer. Tako da korona definitivno deluje na te ljude koji su malo više... Možda to, Dragane, i običan grip, možda to nije korona, možda ga oni to tako nazvali. E, šta onda... Ne, korona, u principu, korona postoji mnogo dugo. Korona postoji godinama, 10 i više godina. U Rusiji postoji lekovi protiv korone. Međutim, postoji različitih vrsta virusa. Pa pitamo se da li je Švedska uopšte imala istu vrstu, pošto oni nisu imali lockdown, a koliko znam još uvijek su živi, mislim, ne znam, zaista ne znam. Ja se zgranim kada čujem naše Srbe, kako meni pišu iz Hrvatske ljudi i tako divni ljudi, svi pišu,
nemoj da te niko laže, ono, uopšte koronavirus ne postoji, svi su brojevi lažni, svi su virusi, svi su testovi netačni, to. I ljudi mene ubede, razumeš me? Ja počnem da razmišljam, Bože, stvarno, ne vidim gde su ti bolesni sada, gde su ti zaraženi. I ubede me, razumeš? Međutim, čujem posle da je neko umro, da je neko ovako, onako. Ne, korona sigurno postoji. Pazi, moja ćerka je imala koronu i cela njena porodica. I to je dobila preko dece od svojih in-laws, od zetove sestre. Ona je poslala decu kod njih, oni su već sumljali da imaju nešto i onda je Malecka koja je imala 8 godina rekla, jao, ja ne osjećam miris, ovo ono, i onda su se oni uplašili, pa su odmah krenuli da urade test i test je bio negativan. I zet i čerka su imali negativan test. Da bi čerka posle 3 dana počela da dobija bolove u grudima koji su bili zaista jako teški, da je morala da ode u emergency. Tamo su i radili sve moguće pretrage i pluća i krvi i sve živo. I uradili su ponovo test, uzeli su nekoliko tih semplova i onda je kao bio pozitivan. Posle tog pozitivnog testa oni su je samo poslali kući, ide kući i oporavi se. Nikakve lekove nije dobro. Eto, to je korona. Neverovatno, stvarno. Ne znam. Pa, znate što, Dragane, kada je to tako, zašto su nas, evo, od četvrtka, mi ovdje imamo mjesec dana da će da nas zatvore totalno celu državu, a pazite, još su najavili da se ljudi slučajno pripremaju za Christmas i za Novu godinu, da će produžiti i narednih mjesec dana, a možda i do februara, možda i do marta, možda i do aprila. Znaš kako, Hollywood je to sve znao. Onog časa kada je proglašena pandemija ovde, sve hollywoodske aktivnosti su otkazane do kraja, do sredine sledeće godine. Ja sam rekao, Do 21. su oni otkazali i rekli su nema ni jedan koncert, ni jedan ništa, ceo Hollywood stao, ništa se ne snima. Ja sam tamo bio kod nekih prijatelja koji su renovirali kuću, koji su izdavali, uglavnom su to sve bile ljudi koji rade u Hollywoodu i koji su ostali bez posla. Jednostavno ljudi odlaze, vraćaju se kući, vraćaju se kod mame i tate, mislim, bit će u Americi život kao što je nekada bio kod nas. Da će, a da ti ne pričam koliko je beskućnika u Los Angelesu. U Los Angelesu ima registrovanih 50.000 ljudi koji žive na ulici. Žive u šatorima. To je strašno. Sreća je što je lepo vreme, pa nije toliko hladno. Ali ja sam gledao kod mene preko puta ulice je jedna mlada crnkinja spavala na ulici. I policija je s vremena na vreme dolazila i terala je i oni su ništa nisu mogli. Evo, dragi prijatelji, nastavljamo priču o životu u Americi i o američkom snu sa mojim dragim gostima večeras, Draganom Rakonjcem, koji ima također YouTube kanal Dragan Rakonjac, i Nataša iz Amerike, koju znate svi sa YouTube kanala Život u Americi, pa se prijavite na njihov kanal. I pošto su izbori u Americi, važna stvar, najvažnija za ceo svet, pričamo o tome i o koronavirusu, o zaverama svetskim koje postoje i kakve zavere postoje. Pa sada Nataša neka nam nešto kaže. Da mi je dojadilo više i mislim da mi utiče na mentalno zdravlje zaista cijela ova situacija. I ja ne kažem, mislim, ja nisam nikad bila osoba koja nije marila za druge, u smislu ako neko kaže, slušaj, moraš da budeš u kući da se ne bi zaraza širila ovako, onako. Sve ja to razumem i mislim da smo većina ljudi da su normalni da bi tako uradili, ali s obzirom na sve te laže i na ovaj haos, mene to zastrašuje. Mislim, roditelji su mi u Srbiji, kada ću moći da ih vidim, oni ne izlaze i su se plaše i oni sami ne znaju šta da misle, šta da veruju. Uglavnom znam da mi mama ne ide kod lekara baš kad ima svaki simptom, na primjer, nevezano za koronu, jer da ne bi dobila, tako da se brinem za nju, za njene vene, i ona to odlaže zbog ove situacije. Mislim da je stravično to što se dešava i ja ne znam zaista na što će da liči ovaj svet za narednih godinu, dve, tri. Čujem Fauci neki dan je rekao da će trebati ne znam koliko godina, 5 godina da se situacija primiri. Svi znamo da je virus tu i tako. Ja za sada, hvala Bogu, ne vidim da ljudi padaju mrtvi. Ja ne želim, ja kad pričam i sa mojima, kažu, pa dobro, sad kao tvoji su svi daleko bilo, hvala Bogu, živi, pa kao ne pričaš tako, ne mislim ja. Jedna žrtva virusa je stravična, ali znači ja znam lično ljude koji idu, čije deca su išle u školu moje sestre pre jedno 4-5 godina, dečak od 6-7 godina
je umro od posljedica gripa. Obično gripa pre korone, znači to nismo bili svi u strahu, jer dete zdravo, nikakav nije imao neku, da kažem, ono, underlying condition, znači dešavalo se sve, ali generalno ovaj pressing koji se vrši i konstantno, bez ikakve nade, oni ti kažu samo brojevi, niko ti ne kaže mi radimo na tome da se nešto, što se, na primjer, pričala sam sa svojim zetom neki dan, zašto se od ovih svih meseci nije nešto uložilo, kaže, na primjer, da se Vegas, neki hotel, napravi da bude bolnica, kad su znali već tada da će biti dva talasa, tri, pet. Šta se sad čeka? I sad opet se sve zatvara da se ne bi ti resursi medicinski, bolnički, kako se to kaže, da ne bi bio prevelik pritisak na bolnici, onda puca zdravstvo. Što se ništa nije radilo na tome? Mislim, ja stvarno ne razumem. Nataša, ali to što ti kažem, to je ista priča ovde. A da? Da se NHS, da se naše zdravstvo, da se bolnice ne bi prepunila, da sve. A bolnicu su ovde napravili takvu. To je kao aerodrom napravili bolnicu. Nijednog pacijenta nije imala ni u prvom talasu. Razumeš me? Pa onda o čemu se radi? Da, mislim, stvarno mi je više... I bojim se ja. Ja inače sam neko ko kao... Ne mogu da kažem da sam ono germofob, što se kaže, ali kad znam da je neko bolestan, ja držim da imam svojih zdravstvenih problema i ne želim ono kad si bolestan, neka prođe neko vreme, pa ćemo se videti. Znači nisam neko kao ma ajde, ali prosto sad stvarno mi je više, ne znam da li se čovjek više boji virusa, kad dođe kući sa ovim nabavkom stvari, da li da alkoholom predrišem, kojim alkoholom više nema ovde da se kupi alkohol. Ja ne znam kako je kod vas, Dragane, ovde alkohol nema da se kupi. Ne znam, ima da se kupi. Za sada su prodavnice pune, mada vidjet ćemo, ali još danas i sutra će biti pune, vidjet ćemo već u sredu. Da, šta će da se desi. Za alkohol, ne za alkohol, za bilo šta drugo, mislim. Jer... Recimo Clorox, ne mogu da nabavim Clorox. Pa znaš šta, ja sam nabavio, pravo ti kažem, sardine i brašno i malo vode, a za sve ostalo me baš briga. Jeste, slažem se, zato i mi imamo, evo ovdje imamo u ovom ormanu neke stvari i brašno. Pokazuj to, vidjet će, neko će ti doći. Da. E, to je isto moj sin rekao. Kad je bio prvi talas, mi smo išli da kupimo hranu, pa konzerve, pa zamrznutu piletinu, pa 20 kg, 30 kg brašna i sve. I kaže, daj da sakrijemo to da nam neko ne vidi jer će da dođu ljudi da nam pokradu. Pa da, ono, sada više ne... garaže, da, ako imaš malo više toalet papira u garaži da mi držimo kao sad doći naš, neko će dođe pa će ti obije napravi dar mar zbog, mislim, rolne papira, strašno. Evo čovječe, to je katastrofa da se razmišljamo u Americi, recimo tako. Zbog veće papira neko da dođe te bljačke. A samo da vam kažem, svojevremeno smo kupovali, pošto je bila nestašica papira duži vremenski period, i onda su bile neke kao vlažne maramice, u stvari koje mogu da idu u toalet, jel? Pa kao za ne daj Bože da imaš. Međutim, ispostavi se da su te maramice specijalno namenjene za tu vrstu, da je bio recall, znači imali su neku bakteriju. Tako da ja, i to je bilo sve nekako češće u poslednjih par meseci, te u luku je bila salmonela, te ovde je bilo nešto, malo mi je to, možda smo mi sad tako slušamo sve te vesti, pa nam je to, mislim vesti, ja ne pratim vesti, ali pametno. Informacije. Mislim, ali opet imamo priliv informacija putem Facebooka. Nemo... Isto mi je jedna žena mi je napisala, Luna, isključi TV, shvatit ćeš da koronavirus ne postoji. Yes. Koronavirus postoji, pazi, ljudi, sve to postoji, ali stvarno treba isključiti TV i gledati, živeti život. Ja sam bio u Srbiji 50 dana, pazi, to je ne američki san, to je 5 puta američki san. Prosečan Amerikanac dobije 2 nedelje odmora i ne zna šta će pre. I ne zna, ide sa posla, putuje negde da bi se vratio na posao ponovo sa puta. Meni je Ivan bio u Srbiji na 1 nedelju, mnogo mu je bilo naporno, mislim, jer dok se privikne na tu vremensku razliku... I mora da se vrati na posao. Da, ne može tu da odmori od puta. Dobro, evo za kraj da vas pitam, da ovaj emisija naša, mi možemo da pričamo, ja sa vama je divno s vama, beskonačno, ali da vas pitam oboje, takođe pitanje za i Dragana i za Natašu, da li ćete da se jednog dana vratite, da li planirate da se vratite u Srbiju? Ja sam se već vratio na neki način. Kako? Bio sam sad tamo, podneo sam za penziju, produžio 10 dana odmor, trebao sam 40 da ostane, pa sam produžio još 10 i stvarno planiram da provedem bar 6 meseci u Srbiji za početak, a ako mi deca budu živela daleko od mene,
meni je potpuno svejedno da li ću ja sada iz Los Angelesa da idem za Seattle da vidim sina ili da idem u neki drugi grad da vidim ćerku i unuke. Ako je tako, vratim se ja u Srbiju i Srbije isto leta avioni. To je, apsolutno se slažem. Apsolutno se slažem s vama. To mislim i moj slučaj je, jer ako moja deca žive blizu mene, ovdje to je okej, ali ja sam stan sredila, sve u Srbiju spremno me čeka. Nego samo što ja imam još dosta do penzije. Ali dobro, ne znači možda ja odem, pa od tu da radim YouTube, mogu da radim YouTube od bilo gde. Slušaj, ti si uspešna sa YouTube-om, samo nastavi dalje, ljudi te vole, pravi dobre emisije i moći ćeš u Srbiji da živiš od toga. U Engleskoj je teško, ali u Srbiji da. S tim što moraš da otvoriš, da ostaviš da ti se uplaćaju pare u Engleskoj, jer sad se uvodi plaćanje poreza u Srbiji za sve one koji dobijaju doznake iz inostranstva. Tako da ako bi prebacila da ti to uplaćaju u Srbiji, ti bi plaćala tamo neki 20% porez, najverovatnije. Nije to strašno. I ja plaćam... Ali, Dragane, ja već plaćam, ali plaćam ovde 20%. Pa dobro, onda... Već plaćam. Ja sam se morala da prijavim, ja sam morala sada od januara da prijavim YouTube kao za dodatnu delatnost, kako bih rekla. To je kao, nije limited company, nego... Da. Ali mi je prijavljen. Znaš kako je u Americi? U Americi je drugačije. U Americi, recimo, ti kad se prijaviš na YouTube kanal i ako hoćeš da ga monetizuješ, ti mora da daš svoj socijalni broj i poresku obavezu. I ovdje isto, da. Znači, ti to kad uradiš, oni tebi na kraju godine pošalju koliko si para dobio i ti na to moraš da prijaviš i da platiš porez. Da. Ne, ovdje isto dam broj, ali do određene sume, kada se malo to zarađuje, onda to nije ništa, ne mora da se... Međutim, ako počne da se više zarađuje, više, to je 200-300 više eura, onda mora da se prijavi. To kao delatnost, kao ovo. A da li ti možeš da odbiješ, ako recimo kupiš kompjuter ili neku kameru, da li možeš da odbiješ od poreza? Mogu, da. Pa dobro, to je onda... Jer pitaju me uvek da prijavim ono što expenses, koja imam troškove, a troškove već imam ovaj premier, plaćam YouTube, i imam 7 funti, to uvek prijavljujem, to je memory iCloud, gde čuvam video. A, pa dobro, lepo. Dobro, Nataša, za tebe i za tvoju porodicu? Aha, o povratku. Pa mi razmišljamo da o tome, ja se pitam nekad da li je to zbog toga što je to prosto, je sad situacija u Americi kako jeste i nekako ne sviđa mi se u kom pravcu ovo ide sve, ali, mislim, moje nekako viđenje budućnosti jeste i zato što mi želimo da se vratimo na selo. To mi je nekako idealno, iako da znam, ja ne mogu budem poljoprivrednik, ja nisam ni toliko jaka, ni toliko, da kažem, mislim, nemam tu jačinu, niti zdravlje, niti da bi se ja sad bavila, ali to bi mi, kad bismo to tako organizovali, da možemo da se izdržavamo, da živimo, da imamo neku svoju baštu malu, meni bi to bilo super. Pa zamisli ovo, crkva pored kuće, pa jedna mala krava, pa jedna mala ovca, pa jedna mala svinja, pa mali prasići, razumeš? A to je već velika, da, to već ne znam koliko, makar jedna koza, ajde koza i tako, ali dobro. Bilo šta, ali nešto mleko, domaće su. Da li ste vi ikada naučili kako se muze krava ili kako se muze koza? Ne, pa zato kažem, ne mogu, ne, možda bi mogla možda kozicu ili neku kokošku. Ja kad sam došao ovog leta u Srbiju i sad tu jedan moj komšija koji se strašno uplašio, kažu ekonomisti, biće katastrofa, neće biti hrane, moramo svi da idemo na selo, evo ja razmišljam da uzmem 10 ari placa tu pored manastira, tamo negde pored Beograda. Ja kažem, pa dobro, šta ćeš da radiš ti s 10 ari placa? Pa kaže, čim naiđe glas, ja idem tamo. Kažem, čekaj, ali trebaš ti ideš malo da tamo pokopaš pa da posadiš nešto. Pa kad to sve nikne, treba će ti puška i pištolj da sačuvaš. Kad najđe glad, prvo će najđe onaj koji ima pušku i pištolj da ti pobere to tvoje. Dobro, Dragane, vraćamo se onda na tu temu oružja. Znači, treba imati pušku. Ako znaš da pucaš. Ako znaš da pucaš. Kako odbraniti baštu i stoku? Ne možeš da odbraniš ništa. Pazi, ima sada i priča ovog leta. Pošto ima jako puno izbjeglica u Srbiji, ljudi jednostavno moraju da se hrane. I onda one najđu tako negde u neki voćnjak. I uđu i počnu da beru i jedna priča jede da je čovjek naišao, video svoj voćnjak, video izbjeglice i pravio se da nije njegovo i produžio dalje.
A to je strašno, znate. Pa to je strašno, ali to je realnost. Pa to je, znaš, kad najde rulja, ti bežiš od rulja, inače nema tu. Tačno, slažem se, pa ne, treba biti mudar, ne možeš ti sad ovaj, protiv svih, pogotovo kad su grupe. To mene i ovde plaše, ako bi se nešto desilo neki... To je ne jedna grupa ljudi od petoro, šestoro. Da dođu ispred prodavnice hrane i da krenu da prave haos. Da li su pripiti, da li su nadrogirani, da li su pod uticajem ovog virusa, on te psihodelije ili izbora, i da krenu nešto da ti se kao šta, what do you want? Stvarno, ne bi mi bilo dobro uopšte. Ne osjećam se uopšte. Da. Ali... A, produžiš pravo. Da, kažite, Dragane. Pa ne, kažem, produžiš pravo. Mislim, jedini način, ja sam samo jedan put u životu imao ovde kontakt, mislim, problem sa komšijom Amerikancem. Oni su ljudi prvo jako usamljeni. Amerika je prva zemlja gde su se ljudi totalno tuđili. Gde svako živi svoj neki život. Živim u zgradi od 160 stanova, imam samo dvoje ljudi kod kojih sam ja ušao u kuću i koji su ušli kod mene. Od 160 i nešto samo. Mislim, a s tim što je ovaj jedan iz Argentine, a poreklom iz Hrvatske, a ovaj drugi je Jevrin. I ostali nema, to svako živi za sebe. Znači, desilo se da je jedan čovjek koji živi sam, nešto smo se zakačili, čak nisam ja tu ni zvao policiju, nego komšinica, ali ja sam bio svedok, on je mene maltretirao 7 godina. Ja. Živi iznad mene, radi kao longshoreman, vrati se u 4 sata ujutru s posla i samo jednom udari nogom u zemlju, u ovaj patos, u 4 ujutru, kad je tišina, meni srce iskoči. To je radio godinama. Dok na kraju nisam, bilo iz početka, ja njemu dam žalbu tamo u kućnom savjetu, on žalbu protiv mene, ovo ono, i na kraju sam shvatio tu nemu, to je izgubljena bitka, samo sam počeo da ignorišem i on jednostavno shvatio da to više ne pali, pomirio se, sad smo komu jagi najbolji prijatelj. Kad me vidi, ej, gde si, ajde, popijemo nešto, znam ko je, šta je, čuti, izbegavaj, nema tu rešenja. Takvi su ljudi. Da. Mislim da je to ipak svuda isto. Mislim, ja ovdje vidim u Engleskoj ljudi su otuđeni, mislim, nema tu mnogo prijateljstva i tako. Međutim, ja to kad kažem u Srbiji, jo, pa komšinica, pa na kafu, pa kolegi, ovo, oni kažu, jo, Luna, pa to nema više ni ovdje. Znači, to je svuda, postaje isto. I tako, mi možemo da pričamo do beskonačno. Meni je toliko drago bilo da smo se videli i pričali. Verujem da će gledalci da uživaju u videu. Hvala vam najljepše. A vole bi da se vidimo ponovo sa nekom lepšom temom. A srećno sutra. Da, treba će nam ono. Pa da se čujemo mi za par dana, da vidimo kako je sve ovo prošlo. Da se mi čujemo ponovo, da snimimo neku veselu temu, ili ako ne bude, da snimimo ponovo neki video kao update. Yes. Da odgovorimo ljudima na pitanja, koliko im neko zaista ima neko interesantno pitanje. Ili... Da. Može i to, da neka nam postave pitanje, mi ćemo da odgovorimo u sljedećoj emisiji ponovo i eto tako. Hvala vam najljepše, a vi, dragi prijatelji, pišite, pitajte šta mislite, ako vas bilo šta interesuje za Ameriku, ili recimo može za Englesku, ali u ovom slučaju za Ameriku i za taj američki san, vama hvala i veliki pozdrav Nateši i Draganu u Americi, srećno na izborima sutra, pa se vidimo uskoro ponovo. Hvala, Luna. Hvala puno i tebi, Luna, i Dragane, hvala. Pozdrav. Hvala lijepo.